li ste znali da postoji jedan most u Srbiji za čiju je izgradnju potrošeno čak 30.000 jaja? Po predanju, most je građen od kamena, a kao vezivni materijal korišćena su jaja. Taj most se nalazi u Ivanjici, divnom gradu gde smo i mi danas. Da li je ovo istina, proverit ću sa našim takmičarima. Krećem u potragu za njima, ali pre toga moram reći pravila kviza. Dve runde, tri vrste pomoći. 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, u ovoj sezoni, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je, naravno, ograničeno. I meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je štoperica. Samo jedna ulica nas deli od centra Ivanjice. Prećemo pešački prelaz, hvala dobrim ljudima što su nas pustili, i krećemo u potragu za takmičarima. Odmorilo se, kuliralo se, a sad mora i da se radi. E pa da vidimo ko će biti raspoložen da se igra s nama, proba svoje znanje. Kažem, proba, mislim da kao provežba, da proveri. Dobar dan, ljudi, izvinite na smetnji, je li neko prodaje kokice ili... Ne, ne. Ne? A jeste onda raspoloženi možda da si igramo kviza? Pa da. Ja sam Uroš B92, ne znam da li ste ranije gledali štopericu? Da, gledam. Jeste? Odlično, kako se vi zovete, gospodine? Zovem se Milić Perišić. Milić Perišić. Opa, gospodine Miliću Perišiću, pa meni je čast da vas ugostim u ovom kvizu. Pa može, ma može, odlično, hvala vam puno. Pravila, jel znate? Pa, znam pravila, zato što sam, ne znam baš... Skroz, ali mogu ja da ponovim pa da utvrdimo zajedno. Može, znate kako. Imamo dve runde. U prvoj rundi tražimo pomagače da odgovore umjesto vas na tri lagana pitanja. A nama može da pomogne neko ko je nekad rekao bravo. Eto, neko nešto radi pa kaže bravo, e, ko je rekao nekome bravo, možda nam pomogne. To okej? Da. Možda dobri gospodin? Dobri gospodine, ste vi nekad nekome rekli bravo? Jeste. Kad je dobro nešto, je niko bravo. Kad je dobro, onda mora i da se pohvali. E, sad mene zanima. Kaže, menjanje boje lišća listopadnog drveća označava početak kog godišnjeg doba? Kad opada lišće, to nam je... Jesen. Tačan odgovor. Hvala vam puno na pomoći. Idemo, gospodin Milić, ja da nađemo još malo pomagača. Vi uživajte. E pa, hvala vam, gospodin Miliću. Stvarno, mislio sam da ću duže tražiti ove takmičare, ali dobro je za sad. Dobar dan, gospodine, hoćete možda da nam pomognete? Samo da vas pitam, da li ste rekli nekome bravo nekad? A, bravo. Jeste. A da li znate kako se na slovo O naziva drveni predmet sa grafitnom sredinom kojim pišemo? Na O. Olovka. E, tačan odgovor, olovka. Hvala vam puno na pomoći. Još samo jedan pomagač nam treba. Dobar dan, divna damo, ćete možda vi da nam pomognete? Ništa, izvinite, vi ćete vi damo da nam pomognete? Treba nam još jedan pomagač. Možda pitamo damu, ona nema gde da nam pobegne ovde u trafici. Dobar dan, je li ima neko raspoložen da nam pomogne? Divna damo, izvinite na smetnji, samo da vas pitam, da li ste nekada rekli nekome bravo? Normalno. Jeste, a da li znate IC, registarska oznaka kog grada? Naše Ivanjice. Tako je, hvala vam puno, divni ste. Čuvajte se. Sretan rad želim. Prijatno. Ovo je bilo, boga mi, odlično. Gospodine Miliću, mi smo ovo dobro odradili. Ja ne znam šta vam kažem, kako sam se nadao, boga mi, bilo je sve kako treba. Evo ovde koverta, 3.000 dinara, to je vaša zagarantovana suma, to ne može niko da vam uzme. A moramo da proverimo vaše znanje, tako da ćemo se prošetati do štoperice, da odemo u rundu broj, znate koji? Pa dva, ovo je bilo jedan. Pa da. Hoćemo u dvojku. Ajmo. Hoćemo dvojku. Evo nas dobro došli u rundu broj dva. O, hvala divni mladi ljudi za ovaj divni aplauz. Tu je sa nama, kao što znate, Gosan Milić, spreman da izdominira, ja se nadam. Evo, zvanično, dobrodošli, Gosan Miliću. Bolje vas našao. Dobro je. A ja se nadam, ali nikad se ne zna. A nikad se ne zna, to je istina, moramo biti spremni, moramo se truditi. Da vam poželim sreću i da pročitam pitanje broj 1. Kako se na slovo T zove tekst prevoda stranih filmova i TV serija koji se prikazuje obično u dva reda pri dnu ekrana? Titul. Vreme sad, titul je tačan odgovor. A hvala s publikume. Hvala, gospodine Miliću. Gledajte filmove?
Da. Imate neki omiljeni film? Imam. Koji? Poslednji samuraj. Stvarno? Opa! Tom Cruise. Da. Nije loš film. Dobar film, dobar film. Idemo dalje. Idemo na pitanje broj 2. E, sad ovde. Prehrambeni proizvodi. Zanima me sad jedna vrsta. Kaže ovako. Mascarpone je vrsta kog prehrambenog proizvoda? Vreme sad. Ste čuli nekad za mascarpone? Ne. Ne? Dobro. Možda te ga jeli, a da niste sigurni. Ako niste sigurni, možemo pomoć da uzmemo? Možemo. Može? Hoćete vam ja olakšam, da preskočimo ili možda da pretražimo? Kako vam lakše? Vi mi olakšam. Hoću, ja ću da vam olakšam tako što ću ponuditi dva odgovora, jedan je tačan. Može? Dakle, ovako. Restartamo štopericu 20 sekundi tu. Mascarpone je vrsta sira ili testenine. Vreme sad. Šta mislite, Gosen Miliću? Da li je sira? Jeste. Ovo je nešto mi. Ili možda testenine? Nije. Sira. Kako ste rekli? Sira. Pa kako su to pogodili, svaka vam čast? Pa sira je tačan odgovor. Hvala publikume. Sira, sira. Inače, glavni sastojak tiramisua. Sjeli tiramisu nekad? To je sir koji možda se maže. Pa ne baš. Ne. Ali sad ko voli da maže, verovatno i može. Ja nisam da sam mazal tiramisu, ali... Ali da, malo na lepo i idemo. Da, da, da. Gospodine Miliću, pre nego što pročitam pitanje broj 3, daj Bož da me nujede ova čela. De, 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 evo, ajde, begaj. Ode. Pre nego što pročitam pitanje broj 3, da vas pitam šta radite, čime se bavite, imate li možda neki hobi. Znam da ne prodajete ove kokice, to smo utvrdili na početku. E sad, kažete mi šta radite. Trenutno ne radim sad, ali bio sam taksista 25 godina. Znači, vi ovde poznajete svaki kutak, da. Svaku ulicu, da. Svaki ćošak. Da. Dobro, sad uživate, odmarate. Da, sad obavljate. Imate neki hobi? Pa hobi... Tipo možda pecanje, šetnja. Voženje bicikle, ne znam. U stvari najviše gledanje filmova. Gledanje filmova, okej, okay, super, ja možem da gledam filmove, što da ne? Da. Sad ćemo da ima, znači, Gosan Milić, filmofil, pa nego... E sad, mene zanima, Gosan Miliću, pitanje broj 3 kaže ovako. Kojoj istorijskoj ličnosti se pripisuje izreka zar i ti, sine, Brute? Cezaru. Tu kokue, Brute, mi fili, Ga Julija Cezar, tačan odgovor. Cezaru nego šta? Cezaru, Cezaru, Cezaru. Inače, jedna od najpoznatijih rečenica u istoriji čovečanstva danas je često upotrebljavana fraza kojom ukazujemo na nečiju neočekivanu izdaju, a pripisuje se ovom slavnom Rimljaninu. Eto, idemo dalje, može? Može, može. Restartujemo štopericu, novih 20 sekundi. Prvi set pitanja gotov, još 3 pitanja i imate još 2 vrste pomoći. Ok, pazite ovako. Opa, Aladin. Crtani film, ali ima i film. Jeste gledali možda Aladina? Da. A ova nova verzija kad igra ovaj duha Will Smith. Mene sad zanima, ne duh, nego me zanima glavni negativac i najveći protivnik Aladina u istoimenom crtanom filmu zove se... Preskočem pitanje. Taman sam mislio da ćete reći, ali preskačemo Džafar. Džafar, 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 sultanov, veliki vezir. Eto, okej, okay. Preskočili, molim lepo, restartujemo vreme, idemo dalje. Još 2 pitanja i još jedna vrsta pomoći je ostala vama, Gosan Miliću. Mene zanima samo da mi kažete sad. Kojoj zemlji pripada ostrvo Sumatra? Vreme sad. Indonezija. Sumatra, da li je to vaš konačan odgovor? Da. Tačan odgovor, Gosan Miliću! Evo ga, Indoneziji, pa bravo! Hvala publikume za divan aplauz! To, majstori, evo ga, Indonezija! Došli smo do poslednjeg pitanja za vas. Imate pretraživač, dakle jedna vrsta pomoći. Velike su šanse za 13.000 dinara. Tako da, Gosan Miliću, concentration, publikume i vi. Poslednje pitanje glasi ovako. Sveštenik i naučnik Gregor Mendel se smatra začetnikom čega? Vreme sad. Gregor Mendel,
začetnik čega? Jel može pomoć Google-a? Naravno da može. Da, vidimo da li će Google znati to što mi nismo sigurni. Thank you. Izvolite. Ja ću vam reći. Dakle, sveštenik i naučnik Gregor Mendel. Gregor Mendel. O, kakav aplauz. Pa, majstori, bra. Gregor Mendel se smatra začetnikom čega? Enter, evo ga, a može i tu, evo ga, ja ću da restartujem, da krene vreme, pa da vidimo da li će gospodin Milić uspeti da nađe. Šta kaže? Gregor Mendel? On se smatra, Gregor Mendel se smatra... 5 sekundi, začetnikom čega? Začetnikom klasične genetike. Tačan odgovor! Foto finish! Preskočila mi čuka, gospodine Miliću. Morat ću jedno 3 sekunde da podođem ovde. Pa za malo da nam se čuje onaj odvratan zvuk, ali uspeli ste da pobedite štopericu, da odgovorite tačno i da osvojite 13.000 dinara, zato što jeste, Gregor Mendel je začetnik klasične genetike. Eksperimentisao je na baštenskom grašku. Eto, sad znamo. Publikume, ajmo jedan veliki aplauz! Pa gospodin Milić je osvojio 13.000 dinara, tako da molim vas, dajte kovertu da predam ovom divnom gospodinu. Opa, izvolite, prebrojte vi za svaki slučaj. Pomoći smo pametno iskoristili, novac fin zaradili. I molim lepo, koliko bi ja mogao da se vozim za 13.000 po Ivanjici? Ceo dan? Ceo dan, sigurno. Eto, sad vi uživajte. Nema nikog da vozite. Hvala vam što ste me pozvali. Da vam čestitam. Možete slobodno do našeg reditelja. Tako je. Hvala gospodin Miliću. Ao, ljudi moji, pa ovo je bilo divno. Kakav fotofiniš, kakav divan takmičar. Yes! Ako mislite možete ponoviti uspeh divnoga gospodina, pa dođite, ljudi moji, da se malo igramo kviza. Idemo dalje. Kažu da ne treba praznog stomaka ići u potragu za takmičarima, tako da sam ja jeo na brzinu i nadam se da ću brzo i naći nekoga da se igra s nama kviza. Kao što znate, evo nas u prelepoj Ivanjici. Divne dame, ja sam Ivan, može samo sekunda jedna. Poštovanje, ja sam Uroš. Milica. Drago mi je, Milice. Kviz štoperica, ne znam da si možda ranije gledala? Ne, da, nemo malo. Malo. Okej, je bi možda imala vremena da učestvuješ? Meni je bilo mnogo drago. Ajde, ajde, Milice, kraljice. Pa, ja znam, ja sam brzo imao sreće, čim je hrana brza. Vidje ovako, Milice, imamo rundu broj 1, gde smo sad, idemo, tražimo pomagače, dugo su tebe odgovore na 3 lagana pitanja. Može da nam pomogne samo onaj ko je nekada nešto zalepio. Zalepio, prilepio, popravio sličice. Može? Može. Širok je dijapazon, pa mislim da ćemo naći. Ajmo ka gore da vidimo ko će da nam pomogne. Hoćete dame vi da nam pomognete? Sekundu jednu, pa vi ste divni ljudi. Hvala vam puno, samo da vas pitam, da li ste nekada nešto zalepili? Nisam čula. Da li ste nekada nešto zalepili? Ja sam naravno. Jeste, a da li znate, koja životinja njače? Koja životinja magare? Tačan odgovor, hvala vam puno, divni ste. Molim. Prijatno, odlično, kako nam je dama pomogla. Ste vi, gospodine, raspoloženi da nam pomognete? Hvala vam. Dobro. Sad ćemo nekog džentlmena da nađemo. Paco, ćeš ti da nam pomogneš? Dođi, brate, okreni, bajs, dođi. Samo nemoj da padneš, ljubite, brate. Izvini, molim te. Da li si nekada nešto zalepio? Jesi. Jesi, a da li znaš? Patike, bravo, ja sam kopačke lepio. Da li znaš šta se vrti na avionu? Propeler. Kako? Propeler. Bravo, majstore, propeleri, to je tačan odgovor. Živ bio, hvala ti puno na pomoći. Da. Ćao, druže. O, bravo. Još samo jedan pomagač. Hoćeš ti neko da pitaš, Milice? Može, ajde. Tebe možda neće odbiti neki momci ili neke drugarice, sad ja ne znam. Hajde, ne znam. Ali vidi, prvo treba da ih pitaš da li je nekada nešto zalepio. Samo da nam ne zalepiš amara, zoveš. Hajde, da vidimo da li će se naći neko. Ćao, momci, hoćete da pomognete dami? Ne. Nećete! Nećete, Milice, ja pomognem! Moja kontrolera, ajde, ajde. Može mala pomoć meni, da mi odgovorite na dva pitanja. Jednostavno sam. Jednostavno. Prvo,
koji je nekad, da vidimo, da li ste nekad nešto zalepili? Da li ste nekad nešto zalepili? Prema nazivu, reka Golijska Moravica izvire na kojoj planini? Golija. Aha, to. Ajde. Na G. Golija! Bravo, Milice, legendice! Hvala vam, majstori. Živi bili. Dobro. Kako smo uspeli. Pa, Milice, vidi ovako. Svaka čast za trud, svaka čast i za pomagače, a svaka čast i za 3000 dinđi. To je tvoja zagarantovana suma, ali mi ćemo se prošetamo do štoperice, malo ti proveriš svoje znanje, pa možda osvojiš i neki veći iznos. Može. Ajmo! Evo nas, dobrodošli, runda broj 2. Ljudi moji, kao što znate, Milica je sa nama, a ne znam da li ste znali da je Milica i koleginica. To smo sad dok smo se šetali ovde saznali, to Milica radi na televiziji ovde, je li tako? Ba, novinar, koleginica, možemo tako reći, eto, ispred smo malih ekrana, je li tako, Milice? Domaći teren. Domaći teren, e sad Milica mi kaže, nemam tremu, pa mi onda kaže, možda malo imam. Pa sad ja ne znam, je li imamo ili nemamo? Ne znam, vidjet ćemo kad krenu pitanje. Vidjet ćemo posle prvog pitanja. Dobro, Milice, pazi ovako, ja sam za tebe spremio ovde 6 pitanja. 6 najtežih pitanja u istoriji svih kvizova na svetu. Znači, naš uzvali iz Amerike, kad smo čitili ova pitanja, da kažu kome ovaj set zapadne... Neka volim je izazov. E, to volim da čujem, Milice, pa to mi kaži. Vidje ovako, pazi ovako, Milice. Pratiš košarku? Nemam pojma. Ne, ne NBA, ne? Jordan, ne? I te fore? Ne, ništa od toga. Tako da ću da padem na prvom pitanju. Je, ajde, slobodno. Ja se nadam da nećeš vidjeti. Prvo pitanje za tebe glasi. Ajde. Iz kog grada je američki košarkaški klub Bullsi? Vreme sad. Chicago. Pa čekaj, si rekla ti da ne pratiš sad? Pa, znam. Pa kako ovo znaš? Ovo je tačan odgovor, Milice! Počekaj, pa vidi. Ja taman mislim sad će pomoć pa ovo. Ne! Kaže, bum, Chicago! Okej, okej. Pamtiš onu zlatnu generaciju Chicaga? Pamtim, pomalo se sjećam, pomalo znam. Scottie Pippen, a? Dennis Rodman? Nemoj me, molim te, znači, nemoj me. Pa Michael, pa okej. Idemo dalje, može? Ajde. Pazi ovo, Milice. Pitanje broj 2. Po kojoj vrsti proizvoda od mesa su psi jazavičari dobili nadimak? Vreme sad. Po kojoj vrsti proizvoda od mesa? Jeste. Znaš kako izgledaju oni? Znam kako izgledaju, površle izgledaju. Pa koji proizvod od mesa? Pa površlama. Pa površlama! Ajde, viršle. Tačan odgovor! Bravo, kraljice. Razumem, nekad mogu da zbunjujuće zvuče pitanja. Pa zvuče zbunjujuće, ali nisu teška za sad. Pa šta ću, ja sam dobio ovde, razumeš, ja ovde dobijam ove indikacije kako šta za takmičara. Meni su rekli zbuni što više. Dobro. Pa šta ću. Jel mogu sledeće pitanje da ti pročitam od pozadi? Probaj. Ništa, vidi ovo. Ara Čimot Az, Eve Trž, Anja Vizev Mordnis Avizan i Jigolo Hisp S Udarg Mok Op. Namuči se ti, pročitaj to kako treba. Ok, izvinite. Po kom gradu se u psihologiji naziva sindrom vezivanja žrtve za otmičara? Stokholmski. Izvini, mogu ja da restartujem što operi? Molim te, šta mi radi? Dobro, pravit ću dramsku pauzu na sledećem, ajde. Tačno odgovor. Stokholm, zna sve, Milica. Aplauz ništa, a? Aplauz ništa. Jao. Po Stokholmu, stokholmski sindrom, naziv stokholmskog sindroma uveo je kriminolog i psihijatar Nils Bejerot. E, to nisi znala sigurno. Ne. Posle neuspele pljačke banke i otmice u Stokholmu 1973. godine, taoci su se emocionalno vezali za otmičare, pa su posle opravdavali njihove postupke čak i nakon svog oslobođenja. To sam znala. Hajde, nastavi. To ništa, evo, ćeš ti sad do mene ispituješ. Mislim, ja, Milice, mislim, molim te, Milice. Okej, sad ću da nađem pitanje koje ne znaš. Hajde. Pazi ovo, Milice. Koji vladar je rođen kao
Temuđin Borjigin. Vreme sad. Joj, kako se zove čovek, stani. Temuđin Borjigin. Znam odgovor. Aj, ako nisi imaš još 5 sekundi, pazi u srce. Ajde, daj mi pomoć. Pomoć, koju ćemo pomoći? Daj mi pomoć, olakšaj, a zato što znam kako se zove, Džingis Khan. Nemaš šta da mi... Ajde, kao pomogao sam, Džingis Khan. E, kao, ja sam ti pomogao, jesam. E, ajde, restujem vreme, znači pomogao sam ti. Pomogao si mi Džingis Khan. Pa, tačan odgovor. Pa, kraljice, mogla si bez pomoći. Pa, znala sam, samo mi je trebalo vremena da se sjeti. Znala sam, samo nikako da mi dođe do... Džingis Khan. Okej, znamo se. Zamislimo da si mi pomogao. Evo, zamislimo. Inače, mongolski osvajač, utemeljivač mongolskog carstva. Okej. Pametno smo pomoć koristili da je isteklo vreme, razumeš? Da. Tako da, bolje ovako. Idemo na pitanje broj 5. Pazi ovo, Milice. Koja pop zvezda je pozajmila glas Štrumfeti u animiranom filmu Štrumfovi iz 2011. godine? Vreme sad. Pojma nemam, googlam. Da se googla? Da. He, Milice. Opa. Ovo zaista ne znam. Ali ja verujem da ti si čula za ovu osobu koja je pozemljivala glas. Čula sam svakako, znam da mi je glas poznat, tako da... Jeste. You change your mind like a girl changes clothes in you. Znam ko je. Ko je to? Katy Perry, ali moram da... Ali opet ću da izguglam. Ajde da vidimo. Kad ukucaš jedno plavo je enter. 2011. je bio film Štrumfovi. Štrumfeti iz 2011. Može? Čekaj. Ja sam bio na castingu da dam glas Štrumfeti, ali nisam prošao. Okej, okay. To je to, jest Katy Perry. Katy Perry! Tačno odgovor! A, ko bi rekao? Katy Perry. Pa eto ga. Pevačica je priznala da nikada nije gledala animiranu seriju kada je bila mala, jer joj roditelji nisu dozvoljavali da gleda ovaj crtani. To nije. Pa šta je gledala onda? Mislim. Ne znam. Okej. Okay. Idemo dalje, može? Ajde. Restartujemo štopericu 20 sekundi, Milice, velike šanse za 15, još veće šanse za 13.000 dinara, pošto imaš preskok, ali se nadam da ćeš odgovor na ovo pitanje znati. Postavi da vidim. Si čula za video igru Angry Birds? Jesi igrala, možda vam telefonu? Nisam igrala, ali znam da su neke ptičurine u pitanju. Jeste, ptičurine su u pitanju. Samo mi ti kaži, u kojoj zemlji je nastala video igra sa ptičurinama? Angry Birds! Vreme sad. Pojma nemam, pomoć koristim. Znači, hoćemo da preskok. Preskok, ajde. Evo, zaustavio sam. Ali da moraš da odgovoriš. Aj, ako ti ja kažem... Gde je nastala? Znači, evo, Evropa. Ajde. Bum! Ne znam. Engleska, možda. Pazi ovo. Ne znam, zaista. Finska. Zamisli kao Evropa, Japan. Pa Finska djeluje kao prilično depresivna zemlja, inače skandinavske zemlje su jedne od najvećih po broju depresivnih ljudi, da, po stopi depresivnih stanovnika, tako da, da. A, vidiš, za animacija neka. Zvuči tako asocijativno. Logično, da, jeste. Kad bi se malo razmislilo, da. Finska. Milice, ali nema veze, vidi, osvojila si 13.000. Pa da ne kažu posle da ono, ne poštujem kolege i tako to, mislim, realno. Krivo mi je zbog Džingis Khan. I meni, ali dobro, vidi, okej, nije kao, znaš, meni bi bilo krivo da nisi iskoristila ove dve pomoći, pa kao zbog jedne, pa da ne budete, nego ovo je okej, 13, pa može, sve okej, a? Ajmo aplauz publikume za divnu damu Milicu, koja je osvojila 13.000 dinara. Dajte vam kovertu. Da joj predamo. Evo, lepo kaže, čestitamo. Molim vas da prebrojite, mlada dama. Hvala puno. Evo, da vidimo da li je... Svaki slučaj, ajde, ajde. Ajde, aha, kako? Ajde, nije da nemam poverenja u tebe, nego... Nije da nemam, ali i nemam. Nije da nemam, ali... To si htela reći. Nema veze, hvala ti. Daću ja nekad intervju za tvoju televiziju, pa eto, setit ćeš me se možda. Sjetit ćeš. Hvala ti puno. Hvala ti.
u zdravlju da potrošiš novac, sve najbolje ti želim u poslu, pa se Bože zdravlja, vidimo nekom drugom prilikom. Ako ne, bar na malim ekranima. Ti također, vidjet ćemo se. Hvala, hvala ti puno. Izvoli, ćao, vidimo se. Eto, ljudi moji, Milica, naša divna, osvojila je 13.000 dinara, iskoristila tri vrste pomoći, a nama ništa drugo ne preostaje nego da idemo dalje. I štoperica je odzvonila kraj današnjeg druženja. Bilo nam je divno, divne nagrade, divni takmičari, ali vreme je da se rastajemo. Krećemo put nekog novog grada, a vi kako biste saznali gde smo se to zaputili, pratite nas na Instagramu. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.